streaming un poco. Neka budu pripremni. Mojo Foriš sa Medeljom i Milan Jukić sa Macanom. Čuje se Davori! Izgubio Rijeku. Izgubio. Dobra, Tuvići. Šimić. Piva so, košti Kirkić. Vidite i vi priloženo da jedan i drugi bik radi se o mlađim bikom vodačima, sigurno imaju dobre svoje roze, dobro podešene jedan i drugi. A samo da vidimo, pomožemo i otvozaj za ovo što gledamo. Sigurno se radi. Kobra, Lada Kobra, braći Tubić i Kukane Joze Šibiša. Kad ide Edin i onaj, Fis. Kad bode? Ja mislim sad. Evo, maj, kako je suko? Ko stari voli i čeka? Jesi ima? Ovo sam ja od oči. Dobro, voli. Dobar je krešan, šta ima veze? A dobro, ne veze, ali... Ima veze, jer ono ti poti jebio škole, tam škole. A ono sam zvako vodno. Ono je bio prodan, pa onda pobode. Pa će mi. Da neće. Nema ni roga, nema ni ništa. A dobro, pa nema. Neće kuće na crvone odmah. Tuvić. Ne sviđa to da je. Sa, ne sviđa to da je.